Slušajte, gledajte, VIP. Slušajte, gledajte, VIP. Dođi gore, nek se telo uvija, platit će ti čika, dobro tvoja samo lutrija. Hajde noća zajedno da dotaknemo dno, ne zna ljubav, to je ko. Aco, evo polako se zagrevamo za večerašnji nastup ovde u Požarevcu. Rekla sam nekoliko puta, rad si i često te publika ovde zove, a ti često i dolaziš. Pa, svake godine pojedom, najmanje. Samo tvoja slika stoji tu na Navikli smo tebe da praviš neviđeno dobre žurke. Da li se ponekad umoriš i kako puniš baterije? Pa vidi, umorimo se, naravno, fizički dođe do zamora materijala, ali psihički ne, volimo da radimo ovo i ja i bend, tako da se ne umaram. Svojim se, za svoj život bojim se, pusti mi paju, da me pominaju. Koliko puta pevaš na nastupu najnoviji hit Ne zanosim se ja? Pa najmanje jednom. Juče smo u Banja Luci pevali 2 puta. Ne zanosim se ja, isto bilo bi, u suzama sam čist, okrenem drugi list, tebi bi primio najnovi. Šta možemo da očekujemo u narednom periodu? Pa ništa, novi singl i vjerojatno do kraja godine i CD. Jedva čekamo, a ti se lepo provedi večeras. Hvala i vi. Te uvek